U Šidu su juče po treći put održani vidovdanski susreti dečijih folklornih grupa u organizaciji Kulturno-obrazovnog centra Šid i Srpskog kulturno-umetničkog društva Sveti Sava, a pod pokroviteljstvom opštine Šid. Početak susreta započeo u crkvi Svetog oca Nikolaja akatistom Svetom knezu Lazaru, a potom je defile učesnika krenuo kroz grad do kulturno-obrazovnog centra. Negde na polovini puta, svojstveno razdraganoj mladosti, dobrom raspoloženju i već dovoljno stečenom igračkom umeću, moralo se malo i zaigrati. Završni deo manifestacije bio je koncert dečijih folklornih grupa na Trgu kulture. Jeste li se uželeli igre? Naravno, kako da ne, pa videli ste valjda i po publici, po deci, po nama, mi smo oko bine igrali, svega smo se uželeli, života smo se uželeli i ovo je onako, bukvalno neko buđenje života ponovo bilo, tako da ispunjeni smo totalno. Večeras su pevale devojke etno muziku, to je neka novina u odnosu na prethodne koncerte. Pa jeste, ja nisam neki vrsni pevač i ja izbjegavam da radim ono u čemu nisam dovoljno stručan. One su veoma, videli ste, talentovane devojke koje su samo inicijativno, jel možemo mi nešto da pevamo, ja smo tako, zajedno smo birali, malo sam ih korigovao koliko sam ja to umeo, nadam se da neće biti prevelikih zamjerki i nekih oštrih kritika, ali ja sam prezadovoljan njihovom izvedom. Tako da, njihova je inicijativa i njihova želja, imali su samo moju podršku. Učešće u folkloru i biti član neke folklorne sekcije ne znači samo igrati, nego i mnogo više od toga. Tako je. U jednom trenutku sam htio da kažem neprocenjivo kada ste započeli rečenicu. I mnogo više od toga. Ja stvarno, i to generacije dece koje su radile sa mnom, koje su se družile sa mnom, znaju da ja stvarno ne stavljam akcenat na tu igru i pesmu. Možda bih trebao malo više, ali akcentiram ljubav i to je poenta tog amaterizma kojim se oni bave. Mi se volimo, mi se grlimo, mi se ljubimo svaki put kad se vidimo i mi se ne rastajemo. Oni kad odu u neku sljedeću uzrasnu generaciju, mi ostajemo prijatelji do kraja života i to je poenta. I oni između sebe i postaju kumovi i postaju muževi i žene, tako da je to poenta našeg amaterizma. Pored domaćina koji su se predstavili igrama iz Banata, Mačve i Leskovca, u programu su učestvovali i gosti kulturno-umetničko društvo Soko iz Inđije, Čivija iz Šapca i Vuk Karadžić iz Temerina, koji su nastupili sa različitim koreografijama igrajući igre iz Bele Palanke, Beogradske Posavine, Niša i Vlaške igre. Večeras smo u Šidu prvi put, ova saradnja je krenula na obostrano zadovoljstvo i nadamo se da će trajati u narednom periodu i još dugo godina, da ćemo uzvratiti gostovanje naših današnjih domaćina nekom prilikom u Inđiji. Nama je danas bilo izuzetno lepo, organizacija je bila na zavidnom nivou i želimo našim domaćinima što češće, lepše i bolje organizovanije festivale u Šidu. Željana Vlajsavljević i Anja Radošević su izvele dve etno kompozicije Da sam izvor, Voda hladna i Zaspo Janko, a orkestar pod upravom Darka Galonje je svirao Serez, narodnu igru iz Vranjskog polja i Vladičinog Hana. Publika je sve učesnike koncerta i igrače, pevače, a naravno i orkestar pozdravljala aplauzima ne štedeći dlanove. Program je vodila Nataša Kolar.